Zdravo svima i dobrodošli u novi video i to video favorita i noviteta vrednih pažnje u prethodnom periodu. Znam da sam obećala da ću ovu rubriku snimati značajno češće, ali se nekako tako namesti uvek da potpuno zaboravim kad sam je snimila poslednji put, zato što pominjem kroz vlog, kroz storije, kroz različite materijale neke preporuke i onda totalno to smetnem s uma, ali obećavam da ću poraditi na tome da se to više ne dešava. Neću puno dužiti, samo znam da ćete me pitati. Na usnama imam jedan od favorita, to ću vam reći kad dođem do toga, a ove naočare za koje me jako često pitate su Dolce & Gabbana, jako su stare, ne znam gde sam ih kupila. Drugarica kaže u Diopti, ja se ne sećam da je to bilo tako, ali bukvalno imaju nekoliko godina. Krećemo od tretmana. Prva stvar koja mi se jako dopada u prethodnom periodu jeste brow lift i to je onaj postupak podizanja obrva kada napravite da obrve ovako idu malo na gore i da budu one onako malkice raščupane obrve. To je nešto što se meni jako svidelo kad sam prvi put probala i odlučila sam da uradim opet sad kada je prošla cela ova situacija sa koronom, bar u smislu mera koje su malo popuštene, da možemo ipak da odemo na neki tretman i to mi je jedna od stvari koja mi je jako interesantna, nekako učini da mi oči budu otvorenije i prosto mi je interesantno da se igram sa make-upom kad imam to. Ja sam snimila jedan video koji se iz rubrike isprobavam za vas o tome i uskoro ćete ga gledati, tako da, eto, neka to bude jedna od stvari koja me jako oduševila kad su tretmani u pitanju. Takođe tretman, ali ovaj put nešto sam radila sama u prethodnom periodu, jeste gel lak. Mnogo puta ste me pitali da snimim kako ja to radim. Nekako ne smatram da sam ja osoba koja je ekspert za to, možda nekad u budućnosti to budem snimila. Znam da će mnogima od vas da koristi, ali prosto ja kada nisam za nešto da je to moj reon, nekako više volim onda da imam sagovornika na tu temu ili nekoga ko će da to predstavi zaista kako treba, nego da se ja pravim pametno, uslovno rečeno. Drugo su neke stvari koje zahtevaju manju ekspertizu, tipa kako da nešto uradite sa licem i tako dalje, ali tu negde mislim i da sam iskusnija, ovo sam uradila svega 5-6 puta u prethodnom periodu, ali radila sam sama gel lak i jedna od stvari za koju ste me pitali je koja je lampa. Ova ovako izgleda, u pitanju je Galaxy 400, piše Smart 2.0 Nail Lamp, znači Galaxy 400 mislim da je oznaka ove lampe, izgleda ovako i koristila sam i Galaxy lakove iz prostog razloga što je to bilo najlakše za poručiti online u periodu kada ništa nije radilo. I mislim da je to jedna od stvari koja me jako zabavljala i sada imam taj gel lak koji sam sama radila i mislim da ću u nekom periodu ponekad uraditi opet, s tim što moram ovde naglasiti, ja mislim da odlazak kod manikira vredi svakog dinara, zato što kada radite sami kod kuće jeste da štedite možda na novcu kada se sve to sabere, ali jako puno vremena izgubite, posebno ukoliko ste od onih koji vole da to bude stvarno precizno i da to stvarno izgleda sjajno. Jedna od stvari koja mi je takođe favorit koje sam se vratila jeste mućkanje kokosovog ulja, ovo je najobičnije ono Granum Food kokosovo ulje. I to je inače nešto što dolazi iz Ajurvede kao jedan postupak detoksikacije organizma koji podrazumeva da vi jednu kašiku kokosovog ulja stavite u usta i ovako mućkate po ustima jedno 10 do 15 minuta i da onda to ispljunete, jer navodno to ne samo da utiče na detoks cele usne duplje, već i olakšava probleme sa desnima, smiruje desni, sprečava različite probleme sa zubima i tako dalje. Ja sam primetila da kada to radim, da su mi desni manje osetljive, odnosno da ukoliko ih čak i povredim negde, na primjer koncem za zube ili nečim, da se nekako brže oporave. Da li radi ili ne radi, ja ne znam, ali možete da istražite to. To je jedan od postupaka koji se kod njih primenjuje, kao i ono suvo četkanje tela koje hvale sve žene širom sveta, tako da sigurno da ima nečeg dobrog u tome. Takođe još jedna stvar koja je jako povoljna, pa prelazimo malo na one skuplje, sa kojom ne znam kako sam bez te živela, su ovi sunđerčići za skidanje maske za lice, na primer. Ja sam to ranije sve rukama skidala, ovo su neki Ebelinovi, ja mislim iz DM-a,
jako su bili povoljni, a ja sam to sve radila rukama i onda napravim haos kada skidam masku, posebno one glinene maske, one jače maske koje ne možete nikako da isperete da napravite havariju, i ovo je jedna od stvari koje mi jako pomažu. Uz to uradite malo dodatnog peelinga, tako da ako to nemate, probajte ako često koristite maske koje nisu na sheet maskice, da isprobate na ovaj način da skidate. Kada je kosa u pitanju, ono što sam u prethodnom periodu koristila, to je nova Kerastasova Genesis linija. Ja ne mogu da vam dam iskustvo same linije, zato što još uvijek nije prošlo dovoljno vremena i zato što to sve kombinujem sa tretmanima koje mi je moja doktorka Elena iz Hair Klinika dala. Ali mogu da kažem da kada je ova Genesis kupkica u pitanju, budući da je ova linija namenjena protiv opadanja kose, protiv kidanja i uništavanja kose, odnosno za progušćivanje kose, moram da kažem da je ova kupkica jedna od retkih Kerastasovih koja mi ne oteža na neki način kosu. Njihove kupkice su toliko hranljive da vam nakon njih bukvalno ne treba pakovanje, iako je naravno potrebno uvijek da ga koristite, ali ova je jedna od onih koje mi ne otežava, a da je ovo prvi put posle 100 godina da imam neku termičku zaštitu za kosu. Ovo je ona prskalica koju naprskate pre nego što kosu uvijate na presu ili na bilo koji način je tretirate toplim. Jako lepo olakšava i raščešljavanje, jako lepo neguje kosu, ima prelep miris i verujem da štiti, ne mogu sad da vam kažem zasigurno, jer ja kosu od uvijanja najčešće štitim tako što bar jednom nedeljno prespavam sa pakovanjem. I to prespavam sa nekim od Kerastas pakovanja. Kada je nega lica u pitanju, 3 stvari koje sam koristila u prethodnom periodu stalno, jer kako je bio ovaj karantin, svi smo se negovali mnogo više, su pre svega ove 2 maskice. Prva je ova Body Shopova maskica koja je namenjena za pročišćenje i sjaj kože. To je neka kao himalajska maska. Ja kad sam pročitala maska za sjaj kože, ja sam bila u fazonu bože, onda kad sam pročitala još da je tako da deluje kao one glinene maske, kao nema šanse, međutim koža stvarno sija posle nje. Kako? Ja ne znam, ali koža stvarno izgleda čisto, sjajno, blistavo, nekako negovano, fino, posebno ukoliko nakon toga stavite još dodatno nešto za hidrataciju ili neko od onih sprejeva za hidrataciju, pa nakon toga kremicu, stvarno koža izgleda nekako svežije. Jedna od stvari koje su takođe sjajne i dugo je imam, a nisam je koristila toliko uopšte puno kao u prethodnom periodu, jeste ova Laneige maska za preko noći. To je maska koja zove se Water Sleeping Mask i to je maska koju zapravo utrljate u kožu uveče i ujutru je samo isperete. Ono što kažu jeste da je ona pre svega za hidrataciju, za sve tipove kože, ali i da dobro pročišćava kožu. Nešto što mi je onako jako se lepo pokazalo, posebno u situacijama kada mi je koža suva ili kada pre odlaska u krevet koristim neku od maskica za čišćenje lica. Ovo je Sephorina maska sa spirulinom i to u stiku maska. Ću vam pokazati kako izgleda. Dakle, ovako izgleda u stiku, ima kao neke blage neke algice po sebi koje prave onaj blagi peeling efekat. Namažete je ovako kao onaj lepak dečiji, pustite je 5 minuta i samo je dobro utrljate tokom ispiranja i isperete i koža stvarno bude jako čista i nekako smirena, ne bude iritirana kako meni obično posle tih maskica za čišćenje bude. Kada je šminka u pitanju, vratila sam se ovim rumenilima. Ja sam ovo pominjala milion puta do sada. Ovo je L'Oreal Infallible linija koja, postoje 2 vrste ovih rumenila. Ova je ona koja je The Pinks, kao sa pink bojama. Ja koristim ova 2 u kombinaciji, ponekad čak i ovo roze samo, kao što imam sada, mada se ne vidi baš od naočara. Ovo je onako jedno Barbie roze rumenilo koje mi je jako interesantno i ako ste početnik u rumenilima nije loše možda da imate ovakvu paleticu jer možete stalno da miksate i kombinujete. Pre samog rumenila ono što mi je bio spas u prethodnom periodu su ovi korektori. Ovo je L'Oreal Infallible korektor koji sam sigurno negde pominjala, koji je jako gust, jako pigmentovan, jako postojan, neverovatno dobro prekriva područnjake bez da ih čini sivim. Može se jako lepo nadograđivati. Nisam primetila da pravi bilo kakvu lošu situaciju ni na starijim ženama, jer sam ga jednom koristila na mami.
tamniji, međutim mislim da je za neku kožu tu 30, kako imate tamne podrčnjake, odličan. Moj je u nijansi biskvit i toliko je dobar da ne mogu da vam opišem. Znači, baš jedan od korektora koji mi je sjajan i sa njim se vrlo često vratim i prosto kada ima potrebe negde stavim tačkicu i onda on četkicom za korektor samo utapkam preko tečnog pudera da prekrijem nešto što je iskočilo ili što nije kako treba. Drugi korektor za ispod očiju takođe je ovaj NARS i ova nijansa, ja ne znam da li sam ovo nekad pominjala, ova nijansa je Custard, kod nas ne znam da ima NARS, bar ja nisam upućena, ali je ovo odličan korektor koji je značajno laganiji od ovog L'Orealovog, ali se ne uvlači u porice, jako lepo stoji na mestu i nijansa mu je stvarno dobra jer takođe ne pravi taj sivi efekat, a to je ekstremno važno jer žene vrlo često greše kada imaju tamne područnjake i misle da treba da na taman područnjak stave što svetliju nijansu. Kada na taman područnjak stavite što svetliju nijansu i to nijansu koja nema u sebi nimalo te naranđasto roze, tada samo učinite područnjak sivim i vrlo često ga zapravo dodatno naglasite. Jedna od stvari koje sam se takođe vratila je ova mekova olovka Whirl, znači W-H-I-R-L. Ova olovka je nešto što sam ja pominjala milijardu puta do sada. Ja nisam pristalica skupih olovaka za usne, ali mislim da ukoliko neko treba da ima neku skupu olovku za usne, da je to ova. Toliko je lepa neka boja, prirodna, usana, da ja vama to ne mogu da opišem. Kad god ovu olovku stavim, dobijem milion pitanja uživo i na Instagramu koja je, šta je, kako je kupiti, gde i ostalo. Tako da, moja najtoplija preporuka, ako vam treba fantastičan nud olovka koju možete kombinujete na 1000 načina, samostalno sa karminima, sa sjajem, to je ova. A zatim, ne znam da li sam ovo pominjala, kažem zato što sam davno snimala, nisam sve pogledala do kraja, jeste ovaj Elfov highlighter, koji je jako lep i jako blag. Ovdje deluje kao da je poprilično sjajan, nije toliko sjajan, poprilično je blag na koži, ali se jako lepo ponaša. Čak sam ga u nekoliko navrata pomešano sa puderom u prahu nanela onako malkice i na celo lice. Nisam se sijala kao božićna jelka, jako interesantan. Nekad ga stavim i preko karmina, onako po središtu usana ili preko sjaja i baš ću ga probati kako izgleda kada se nanese, na primjer, na ove ključne kosti, mada su one meni poprilično naglašene. I poslednja stvar iz sekcije favorita prethodnog perioda su ove dve maskare. Jedna je Sephorina Size Up, koja je stvarno jako dobra, baš vam onako dobro i izvuče i otvori i uvije i sve uradi sa trepavicama. Ima ovako malo neobičnu četkicu koja ide onako kao ima brdašce, dolinu brdašce, tako da je onako interesantna skroz oblikom, jako lepo izvuče trepavice i ono što mi se sviđa jeste što je četkica meka. Ja volim da zavučem četkicu i da onako kao potez feniranja napravim. Kada je četkica previše gruba, to mi smeta. Ono što je druga stvar koju takođe možete naći u Sephori jeste ova Lancome Hypnose maskara, koja je jedna od najboljih maskara generalno, kao i recimo Maybelline Sensational, ali u proteklih nekoliko dana mi se jako preslikava na donji kapak, odnosno kao da mi ostavlja tačkice na samom područnjaku i to nisam primetila ranije, ali sada primećujem i sad se sećam da sam se zbog toga nje odrekla i zbog toga što se malo brže suši nego druge maskare, tako da vodite računa, odnosno ne znam kako da vam kažem da proverite, ne možete proveriti maskaru, ali to je jedina mana, pored toga što se malo brže suši, inače fantastično izvlači trepavice, uvije ih, toliko ih lepo raščešlja, jedna od stvarno mojih omiljenih maskara u životu, samo kažem, morate obratiti pažnju, možda je to samo meni, primetila sam da se mojoj mami to ne dešava, nekome da, nekome ne, nema nekog sad pravila.
Kada su u pitanju noviteti koji su vredni vaše pažnje i moje definitivno čim se nalaze ovde, prva stvar jeste, mada lako to može da uđe u favorite, jeste stvar koju mi je poklonio Remington za rođendan. Ljudi, to je ovaj fen. On je iz one Curl and Straight Confidence linije, iz iste linije iz koje je ona moja presa koja može i da ispravlja i da uvija, ona onako spiralna presa. Ovo je ista linija sa ovim rose gold detaljima, znači ne znam, odnosno roze više nego rose gold. Ja vam ne mogu da opišem koliko je fen, još je lepši uživo nego što ga sad vidim na kameri, koji ima 3 nastavka, dakle ima ovaj nastavak kao usmerivač za finiranje, koji je upravo otišao dole. Zatim ima ovaj koji je za sušenje kose, kao mini difuzer, samo bez onih bodljica, i koji je super kada sušite kosu. I ovaj, hajde sada da ne kačim, koji je difuzer. Ja nisam difuzerom sušila kosu godinama. Kad sam bila klinka u srednjoj školi, to mi je bila obavezna stvar i to je jedna od stvari koju ću probam sada kako se ponaša difuzer na dužoj kosi, budući da je moja kosa prirodno blago talasasta. Baš je jak fen, može da izvuče kosu fenomenalno i dođe sa ovom četkom za finiranje, tako da dobijete fen sa 3 nastavka i četku za finiranje. Ja sam ga dobila, kažem vam, na poklon, ali me je toliko oduševilo da ne mogu vam opišem, i ova četka je skroz fantastična za finiranje u smislu da je ova ovako srednja veličina, dakle nije ni prevelika, a nije ni ona mala s kojom ne možete ništa ako imate dužu kosu. Tako da mislim da je jedna od lepših stvari da kupite sebi ako vam treba ili nekom, ukoliko nekom planirate fen na poklon. Ne znam da li poklanjate takve stvari. Neki noviteti koje možete naći u DM-u. Prvo, to su ove četkice. Ja sam čak snimila i video gde isprobavam ove četkice. Ljudi, ovo su četkice Chic Pro se zove brand, i ovo su četkice koje su 100% veganske, dakle ništa životinskog porekla nema na njima. Sintetičke su četkice, ali su toliko mekane i divne da ja u životu ne bih rekla da su sintetičke. One su, dobro vidite da su ovakve boje, na što ja padam, ne mogu vam opisati koliko, jer meni četkice stoje nekako na vidljivom mestu i kad izgledaju ovako lepo ja se oduševim. Tu su 3 varijante koje sam ja isprobala. Jedna je ova uska četkica, koja je zapravo za naglašavanje nekih delova posebnog kontura i stvarno je odlična ukoliko vam trebaju one precizne konture da baš naglasite tačno liniju ispod jagodice, ili ukoliko vam treba četkica sa kojom možete lako osenčiti i nos ukoliko to radite, kao i ovaj deo brade da naglasite sam oblik. Zatim može se koristiti naravno i za rumenilo jer je dosta mala i poprilično precizna. Zatim tu je ova manja četkica koja je za highlighter i kao što vidite toliko lepo može popuni deo jer je isto precizna vrlo, a ono što je prednost ovakvih četkica jeste što vam ne rastresaju proizvod, ali vam ni ne popiju sav proizvod. Ja najviše mrzim kada je četkica takva da mi sav proizvod ostane u četkici ili da je takva da ne može proizvod da se prikači na nju nekako, nego samo da mi se osipa. Ono što one rade jeste jako lepo, a to je da nema ni tog uvlačenja u četkicu, ni tog preteranog osipanja. I jedna mala četkica koja liči na one pljosnate četkice za senku. Međutim, kao što vidite u ovom delu, kao što ko zna da li možete da vidite, ona je, pored toga što je dosta precizna, i poprilično rastresita, tako da je dobra za one tamnije nijanse koje želite da dodatno blendujete istovremeno dok ih i nanosite. Dakle, nije ona klasična pljosnata koja je samo za izvlačenje linije, već je za taj malo i smoky efekat, odnosno za to blendiranje u istom aktu. Naredna stvar koja su 2 stvari vezane za negu kože. Jedna je Hada Labo koja mi je stigla pre nekoliko dana. Nisam još stigla da isprobam, ali budući da sam imala iskustva sa Hada Labo proizvodima ranije, sigurna sam da je nešto što je vredno probe. U pitanju je njihova nova linija sa 5 vrsta hijaluronske kiseline i to kad kažu 5 vrsta hijaluronske kiseline misli se na 5 različitih veličina molekula. Ja sam nekada davno pročitala kako
niže molekularna hijaluronska kiselina prodire dublje u slojeve kože i dubinski hidrira, dok oni molekuli hijalurona koji su veći su tu da daju kao zaštitnu barijeru, da vlaga ne bi izlazila iz kože, da zaključaju tu vlagu i da zaštite kožu od štetnih spoljnih uticaja. Oni ovde u ovoj liniji, bar ovo što sam ja dobila da isprobam, imaju jedan booster sa hijaluronskom kiselinom na kom piše da je poprilično lagan i da je jako dobra priprema i za šminku i da je nešto što zapravo služi za učvršćivanje kože, dok bi trebalo da se taj proizvod prati ovim losionom koji je losion za intenzivnu hidrataciju, ali i za zaključavanje vlage u koži. Dakle, kada nanesete ovaj booster koji učvršćuje, trebalo bi naneti ovaj losion koji je tu da intenzivno hidrira i da zaključa tu vlažnost u koži. Iz svega što sam pročitala o liniji, kažem, ovo je novitet koji ću ja isprobavati u narednom periodu, pa ću deliti sa vama kroz storije, možda neki od videa. Iz svega što sam pročitala jeste da je ovo namenjeno za kožu kojoj je pre svega potrebna duboka hidratacija, taj neki početni efekat sprečavanja daljeg starenja, odnosno sprečavanja starenja same kože i učvršćivanje, odnosno održavanje čvrstine kože. Druga stvar koja je vezana za negu jeste nešto što je namenjeno zapravo za druge potrebe, a u pitanju je umirenje kože i takođe je iz DM-a. U pitanju je ovaj It's Skin Tiger Cica linija i samo da vidite, ljudi, molim vas, pogledajte kako izgleda ovo pakovanje, preslatko. Ovo je nešto što mi je stiglo da isprobam kao jedan od noviteta iz DM-a i ima za početak nešto što sam isprobala i što je sjajno, a to su ovi mali flasterčići kada vam izađe bubuljica ili kada sami raskopate i napravite neki haos. Ja znam da niko od nas to ne radi, nikako nikada, ali ukoliko slučajno ipak ponekad uradite, čisto da znate za šta ovo može da služi. U pitanju su male nalepnice koje možete staviti i preko noći i u toku dana. Nisu obojene, tako da mogu da prođu gotovo neprimetno. Naravno da nisu u potpunosti, evo ovako izgledaju gotovo providno, ne znam kako možete vidjeti. Naravno da nisu u potpunosti neprimetne, ali su tu da vam kožu zaštite, da pomognu proces zaceljivanja, odnosno umirenja te promene i da pomognu tom samom lečenju promene koja vam se desila na koži. Ja nekako mislim da ukoliko imate bilo koji problem sa kožom, nekada je dobro, ako se već ne šminkate, da se izvučete i samo sa tim flasterčićem kojim ćete to malkice kamuflirati i lečiti, ili čak ukoliko se šminkate, a to nije nešto na sred lica, nego negde onako ka kosi, možete ostaviti i mimo šminke, našminkati se okolo i pustiti da vam se koža oporavlja. Šta sadrži ova linija? Sadrži serum, odnosno na prvom mestu sadrži vodu za umirenje koja se zove Calming Water. Zapravo je jedna vrsta tonika koji ima efekat umirujuć na kožu. Zatim sadrži serum koji takođe umiruje i na kraju gel kremu. Kada se kaže umirenje, dakle misli se na problematičnu kožu koja je sklona bubuljicama, aknama, bilo kakvim upalnim procesima, ali i na kožu koja je sama po sebi osetljiva u nekom periodu ciklusa, na primer, ili u nekom momentu kada prosto niste puno spavali i prosto znate ono kada osetite da vas koža i zateže i da vam je nezgodna. Tako da verujem da je za ljude koji imaju osetljivu kožu ovo nešto što je vredno probe. Ja sa It's Skinom imam takođe iskustva, pre svega kada su maske u pitanju, tako da mislim da je ovo nešto što je vredno probe, pa svakako ukoliko imate ovaj problem, iščitajte, saznajte, pogledajte, a ja ću podeliti utiske jer moram da podelim kako ću probati i Hada Labo i Tiger Cicu, kako ću probati ova dva brenda i ova dva proizvoda u skladu sa potrebama kože. Dakle, moram da ih probam onda kada zaista primetim da mi je koža ili uznemirena, a uvek mi treba hidratacija, tako da to će biti lako. U svakom slučaju, to bi bilo to. Neke stvari koje su mene stvarno radovale u prethodnom periodu i neke stvari koje ću tek da isprobam i delit ću sa vama iskustvo i obećavam da će ova rubrika u buduće biti malo češća, odnosno učestalija. Ljubim vas puno i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!